Ovdje imam BMW R1150R iz 2001. godine i kao što vidite, zadnjeg dela motora nema. Skinuo sam mu menjač koji je slinio na jednom mestu i to ulje je padalo na auspuh. Nisam želeo da vas gnjavim sa tim i da snimam rasturanje i skidanje menjača, jer suština problema nam je u njemu i to je ono što ću da snimim. Evo ga menjač koji moram da rasturim, jer je problem bio u ovom delu ovde. Ja sam tu izvadio semering i u tom delu je potenciometar koji pokazuje neutral. On se kači na ovaj ovde deo, na ovu osovinicu. Neko je, menjajući semering, ne znam iz kog razloga, pošto nisam video da je ikom procureo na tom delu, oštetio samu osovinicu koja se sad možda vidi, a možda i ne vidi, i pored toga je curelo ulje. Meni je preostalo da rasturim menjač, da izvadim taj deo i da ga rešim. Prvo što ću da skinem sa menjača, to je ova poluga. Ona je skinuta. Sada okrećem menjač na ovu stranu i moram da odvrnem sve ove šrafove u krug. Evo, uzeo sam ključić 10 i sad ću da popustim sve ove šrafove koje moram da skinem. A onda ću baterijskim odvrtačem da ubrzam proces skidanja. Sad kad sam odvrnuo sve šrafove, njih ću da odložim. Sljedeće šta sledi, to je zagrevanje ovih delova gde su ležajevi i svlačenje ovog dela menjača. Sad kad sam ovo zagrejao, sad ću sa ovim gumenim čekićem da razdvojim menjač na dva dela. Evo, ovo je sve rastureno. Sad moram da vadim i ostale delove. Evo, sad ću da skinem sve ove ostale delove. Stavit ću ih ovde sa strane i sve ću to posle oprati. Evo, izvadio sam i ovo. Evo, došli smo do problema. Ovo je problem. Odnosno, ovaj deo ovde. Ja sad ne znam koliko se to na kameri vidi, ali evo neko skidajući semering oštetio je ovu osovinicu. I ona prosto nije mogla tu da drži ulje i ulje je curelo pored semeringa. Moja ideja je sada da ovaj deo
stavim u strug i obradim u ovom delu na 9 mm. Pošto je sada tačno 10 mm, ja ću ga obraditi na 9 mm i staviti semering koji je spoljne dimenzije isti, dužine, ali je prečnik 9 mm. Tako da je to po meni jedino rešenje da bi spasili ovaj deo da ne mora da se uzima nov. Sada ću da skinem i ove snopove i sve lepo da ispregledam. Znači opet fen ruke i zagrevanje. Sad kad sam zagreo, sada ću da izvadim sve ove zupčanike, odnosno snopove napolje. Evo ga. Sve je rastureno. Malo grejanjem, malo čukanjem. Evo ovdje imamo još jedan problem. Ovdje dolazi cilindar kvačila i taj semering izgleda da je popustio, pa ću morati i njega da zamenim. To sam svakako i planirao, sve sam ih kupio. Evo još jednog dokaza da je ulje izlazilo iz menjača, pored cilindra nije moglo da izađe napolje, nego je kroz ono vratilo kroz koje prolazi šipkica, prolazilo ovuda i evo vidi se na ovim nutevima masnoća, a i lamela proklizava. Tako da ću menjati i lamelu. Sada kada sam rasturio menjač, oprao sam ga, pripremio sam semeringe nove, sve ću da ispregledam. Ono što treba da obradim na strugu, obradit ću i onda ću početi da ga pakujem. Evo, danas sam promenio ambijent. Prvu stvar koju moram da uradim, to je da napravim jednu čauru koju ću ovdje da navučem, jer ako budem direktno stezao na strug, oštetit ću ovaj deo. Evo, čaurica je napravljena. Ovo je navučeno, sad ću da skinem i da je prosečem. Evo, pripremio sam sve za obradu onog dela na 9 mm. Čauru sam isekao, navukao na onaj drugi kraj koji se steže ovde u futer, da ne bi oštetio, postavio linetu i sada mogu da obradim ovaj deo ovde na 9 mm. To bi trebalo da bude to. Evo ga. Tačno 9 mm. Svlačimo onu čauru i
popravili smo ovaj deo. Evo, navuljio sam ovaj semering mali, pa ću sada probam kako to nailazi ovde. Evo ga. I lepo dihtuje. Tu nisu veliki pomeraj, samo kad šaltate brzinu, znači niti ima neke brzine. Tako da mislim da će se ovim rešiti problem curenja na menjaču. Jedna mala napomena. Ako se neko pita da li je narušena funkcionalnost birača brzina, nije. Njegova uležištenja oko kojih se on okreće nisu dirana, niti obrađivana, nego je obrađen samo onaj deo gde se nalazi semering koji će sada zaptivati i neće više cureti ulje. Evo, što se tiče ove radionice, ovde sam završio. Sad posao mogu da nastavim tamo gde sam ga i započeo. Tamo gde je i motor. Skinuti je drugi leži. Evo, ležajevi su navijeni. Idemo dalje. Evo, skinuo sam sve ležajeve da ih zamenim kada se već rasturio menjač. Sad počinjem sa sklapanjem. Pripremio sam ovaj deo kućišta, pripremio sam ove snopove i ovaj snop, stavio viljuške na svoje mesto i sad ću da zagrejem ovaj ovde deo i da ubacim tamo gde treba. To bi bilo to što se tiče ovog dela. Sada moram da ovde odmastim, da stavim silikon i onda od gore da postavim drugi deo menjača. Idemo za grevanje. Da bi se ovaj materijal malo raširio, da bi ležajevi mogli lakše da uđu u otvore. Pre toga sam stavio silikon, pošto ne ide nikakva zapljivka, nikakav diktum, nego ide metal na metal. Ovo će malo potrajati. Ovo šta da radimo? Mora da se greje.
Evo, leglo je sve. Sad ću šrafovima samo da ga još pričvrstim. Lakše ide bez rukavica. Evo, oba vratila se lepo okreću. Sada ću kilo ključem da stegnem koliko treba. I to bi bilo to za sad. A onda stavljam nove semeringe. Stegnuto je sve na kilažu. Sada ću da obrišem ovaj višak silikona koji je izašao dok je još svež. Evo, sada ću i semeringe da nabijem. Evo sad ovaj mali koji je bio sporan. Sada kada sam nabio semeringe, menjač je spreman za ugradnju. Vidimo se u nekom sljedećem videu.